zašto o ovome nismo pričali u Skupštini? Pričali smo u Skupštini. Zašto što niste učestvovali sad u ovoj raspravi? Zato što je to sve rečeno. Samo je vama još u glavi da možete sprovedete taj projekat. Pa to što niste učestvovali u raspravi, to mi niste odgovorili. Pazi, ovo je, zašto bih učestvovao? Već sam rekao. Zašto bi učestvovao? I tu je kraj svake diskusije. U čemu da učestvujem? Zato što ne učestvujem u kriminalnoj skupštini. Ali pare uzimaš. Molim? Pare uzimaš. Ja ne uzimam nikog. Platu uzimaš. Nisam ja ko ti. Skupštinski restoran koristiš. Ne koristim. Svečani hol koristiš da držiš konferenciju. Svečani hol. Pare od plate uzimaš. Šta bi sad? Stanković, ne padaju u vatru. Šta bi sad? Dakle, ne učestvujem u radu Skupštine. Ne učestvuješ u radu Skupštine i odbora, ali platu poslaničku uzimaš. Pa ne uzimam ja, to je To ti pripada, a ne pripada ti da učestvuješ u radu. Pa kako te bre nije samo? Ja učestvujem u nekom drugom radu. Pa kako te bre nije samo? Tamo gde ste došli, terate ljude... Pa nije tebe narod platio bre da skakućeš po ulicama i da držiš konferencije ispred generalštaba. Platio te narod da zastupaš njihove stavove u plenumu. Čemu bre ti pričaš? Pa tebi stoji u poslovniku da si dužan da prisustvuješ i učestvuješ u radu sednica. Stvarno? Da, stvarno. Dobro. Gde to piše u poslovniku? Ne piše. Gde piše to u poslovniku? Piše ti član, mislim da je 283 ili 284. Moj posao, ali nije ni samo bitno, malo. ti poslovnik nisi ni čitao kad si ga bacao po Skupštini. Ja sam narodni poslanik. Dakle, dobro je da građani ovo vidi i čuju i znaju. Ja sam narodni poslanik. Dakle, zašto bi učestvovao? Dakle, on je sada priznao da bojkotuje rad odbora, da bojkotuje rad plenuma, ali platu ne bojkotuje. I to vam je to licemerstvo. Isto kao ni Nestorović. 90.000 evra mesečno mu legne na račun, privatni onom Nestoroviću njegovo. Kaže čovek, ja bojkotujem, njegovi poslanici ne bojkotuju. To vam je i ovo. Čovjek ništa pod milim Bogom ne radi, priča nam ovde, drži nam slovo o generalštabu. Mi imali raspravu o generalštabu, on održao konferenciju 5 minuta.